Avalanche, yeah. Ja. Da, pa jasno. Pa gledaj, album Pa je jedan jasno. put isto, to napravio kao zvanje. Ja bi mogla. Jedan put bi mu nazva radi reda. Pa da vidiš kak bi mir bio svaki vikend. A ne, ovo nam kritirat sve. Malo za okrenu. Ide. Lagana. Kak je jaki. Bravo. Super. Ide. Je, ali izgubila zamah. Evo, da joj napraviš okruglo, ona bu isto. Nije zima, ali isto se gleda. Viš kaj ti je mladost, ha? To je mladost, ne ja stara čovječe, da bunda na ne znam kaj se nemam na sebi. Da neko hoće doći do mene. Ja, odustao bi. Na 6. sloju. Aha. Ajde. Jedan same. Evo snegu. Ja te mećem pa sama se meći. Aj staň tam. Pa kaj ti je, Jana? Gledaj. Na čemu si? A te vidim, vidim te. 3. mjesec snijeg, gle budale pliva. Ja, kratkim rukavima. Čoveče, kak si lud. Joj. Ja se da je dobro sneg. Ti kao padnem? Je. To, plivaj. Nemeći mokri. Ti njuški s kratkim rukavima. Može? Evo, ja sam tebi snimala nje, izdelala. Treba je, baterija. Ne, on kaj sam ti rekao za video glavu. Sneg, ništa se Ne, zato kaj je mokra, u zebe! Kak si lepi otisak napravila? Ne, baš ti se ništa ne primio. Ne lovi se. Stvarno, ko od teflona si? Ja sam na Avalanche. O, Jeste pravo? O, ima duha. teta, pa ti idi, mi te sretnemo opet. Poznala da je skrenuti. Sad ideš po ovom putu samo ravno i onda ti se račva levo i desno, ti ideš desno i onda ti je parkacija dalje desno s šumom gore. Kad vidiš desno i onda vidiš ti gore, a mi tu gore i opet se gore, ako ne ideš s nama. Ali ti kaj ti je? Ne znam kad se on sad tu kurči po tom snijegu. A mi smo ekstremisti. I stegu. Mora ti odmah. Kak ne špil, ne? Kak ne špil, onda kad me ostavljaju, bogđigu malu, ne zaštitu. Od jedan te nesad do one bukve. Ja, već sam strgao. Od bukve hitiš. Ja, propale do kolena. Znaš kaj? Da Bog da te gorska služba izvlačila. Jo, koja kletva. Zato kaj me ostavljate. Jesi si ovo strgao? Teta, pa ti prije došla kad mi... Sedlo vidiš ovdje. Jes, a ovo tu nema veze nič. To je jedna bočna stena dok dođeš na konja. Na konjak bi sad gledao tam prema Ivančice, ovo ide se dole, gore i to je taj. Je.
Gadni sneg je bio. Grdo doriti. Tako je. Da, s koje strane biste popili s Odavde. Čuj, grmi. Da, počelo je. Oluja. Ne vidi. Više onog vraga crvenoga gore. To je To je, kaj je to? To je odašiljač. Koliko je? Sad se moram prigibati da se nju primi. Ej, krasna snimka, sunce, daj. A je, nemaš, pardon. Neki nisam dobro. Približila si nas tako da si na naše međustanice. Sniman? Sada. I sad poslije, onak ste me, nigdje vas nije bilo. Vidim vas. Ajde, braceki. Da, neka mi kaže, kaj mi kaže. Kaže da je krepala. Dobro, vidio se crne mlake. Je, morate se... Sad ja ne znam da li snimam... Još jedan put snimaš još uvijek. Htjela sam propati. Ajde tu na breg vodi, ajde. Ne na breg, da vidim do kud. Ajde dalje. Tu na vrh piramide. Ne. Kaj predu? Među vremenu mi se isto javite. Ponovimo lekciju. Je, slabo kam. Ideš do doma. Ideš do doma Je, onda. je, a kaj je, nemam Onda meri čekala. vrijeme koliko ti treba do gore. Ne silazi s puta da te najdemo negdje. Nemoj oditi levo ni desno. Mumiju, ja. Crvenu jaknu si ostavi na sebi da te uočimo. Je, zato sam si izela. Jer ovo kad ide tamo bi mogla i oluja biti, baš sam gledao ovo sivo crno. Jel da? Ejo, ho. Kao 20 minuta.